Svi me pitaju zašto naš karate izgleda krut. Zašto mi karatisti delamo kruti? I onda kad radimo Heian Shodan katu, na primjer, Heian Shodan, 1, 2, 1, 2. I sve su nam kate u tom maniru. Pa evo reći ću vam, gledajte, kada imam protivnike ispred sebe, prvo kada radim na prazu, da bih naučio pokret, da bi moj mozak razvio tu veštinu kontrole, te motoričke kontrole, on mora da vidi šta se dešava. Zato su pokreti podeljeni na dva dela, pripremni deo i završni deo. Pripremni deo i završni deo da bi naš mozak uspio da upiše u mišiće nešto što se zove mišićna memorija i da se ti pokreti zapamte. Drugo, kad imam protivnika, radim pokret sa zadržavanjem iz razloga što želim da moje telo nauči šta je distanca, a da njegov mozak registruje ovo kao napad i da imamo dovoljno vremena da prodiskutujemo o ovome, šta se ovdje dešava, gdje nam je kontakt, kako nam je pomera tamo ili tate ruke kako pomera ovdje. Znači da vidimo šta se dešava naše oči, naš cijel sistem sad ovdje razmišlja, analizira i radi to sve. Ali ovo je samo prvi nivo vežbanja karate. Znači, ti će da napadaš iz ruki. Kada on napada ovo iz ruki, ja radim blok i mi prvo vežbamo kontakt. Vratim tu, vratim, dajem iz ruki, vratim, početak, i zajednički kraj. I mi tu imamo distancu, analizu sve. Ok. Međutim, sad ti blokiraš. Međutim, ovo je samo početak. Udarac pravi, kao u boksu, kickboksu, bilo gde, se dešava trenutno. Blokira. Onda on neće stići, zato što radi na početnom nivou bloka. Znači, nemoj da radiš ništa. Moj udarac koji sam vežbao polako, pravi realan udarac će biti snažan i brz, kao da sam boksao. On ako misli da blokira, mora isto tako da uradi. Isto blokiraš, ja idem eksplozno, ti radiš eksplozno. Evo ga blok. E kad ovako radimo, daj mi na ovoj zuki dugačak, on ide ovoj zuki dugačak, kada ovako radimo, onda naš karate ne deluje krug. Kontakt koji imamo, daj mi zuki, taj kontakt je tako kratak, kao kad bokser radi udarac, ili kickbokser radi udarac, ili kao što fudbaler šutne loptu, ili teniser kad udari loptu. To je trening. Karate mi daje odgovor na to kako se to uči. Zato u karatu imamo stav, pokret, tehniku, blok, udarac, da bi naš mozak mogao da nauči našu tehniku. Kada to imamo, a to je samo predškolski nivo bavljenja karate, imamo osnovni školski nivo, pa imamo srednjoškolski nivo bavljenja karate, pa naravno imamo i akademski nivo bavljenja karate. Ovaj akademski je najlepši, jer onda imaš slobodu. Tako da, kada gledamo neke stvari, zavisi koji smo nivo gledali. Pa većina ljudi će da kaže, ne, karate nema nikakvu primjenu, karate je bez veze, ti ljudi su mnogo kruti, nije to baš tako. Samo je pitanje sistema treninga i pitanje do kog nivoa ste uspeli da podignete svoj fizički nivo, mentalni nivo, tehnički nivo itd. Inače, na jako visokom nivou karate liči na aikido, kendo, judo, pa čak i na neke druge sportske discipline.